se javno, evo, sad ja ti se upravo izvinjavam javno. Eto ti, i to je, brate mi... Evo, gledaj, Kristijan je, na primjer, na mene navodio da ja ubijem mog brata, Željka Čvarkova. Da naučio me kodeksima nekim koje nikad nisam prekršio. Znači, i ne volim da prekršim. Ako imaš nešto... Ti si pokazao svoju veličinu ovim gestom i ja sam ti zahvalan na tome što si pokazao svoju veličinu. Ja sam uradio nešto što nisam trebao da uradim. Izvinio sam se privatno prvo, pa javno. To šmrkali, da li su šmrkali neki speed na nešto? Ne može od kafetina, brate. Naša, a po, ne, neki kokainčić nešto, pa 2-3 gama. Ne, speed, ne, kakav kokain, on ide kokain skupo, brate. Skupo, to za njega. Pa odakle ti kad izađeš... Pa dobro, prevario neko, čekali su oni momci, oni koji janci, oni kao fantomke stavili. Pa njemu 100 puta može da učiniš... Jedan put učiniš, ti si mu dušman. Ti si mu dušman. Pa znaš kako... Da vidimo šta je radio on u Novom Pazaru leta jedno. Da. Gospodnjih 2000 i neke godine. Imamo mi ovde, kako se zove... razne kombinacije s tim. Zašto? Zašto on vas spomenuo uopšte? Zašto? Šta? Zato što je kompleksaš. Kompleksaš je klasično. Priču ko Sanje Marinković, treći živac gornje Milice, udari šajkulu. Udari šajkulu. I na kuter šajkulu. Bo, da. Na Tajlandu, u... Misliš i to klinci ubijaju? I da ono peri se mozak. Znaš, onda kad je bilo... I kako se to, kako se to za dan, ono, za uvo, znaš, Kristijan? Znaš... I kad mu procurilo emisije, kako da curi krvi za uvo? Ima, kao curi mu ovako krvi za uvo. Malo operi se ušet. Pričao kad je, kao on pucu mu žestiku, nije on pucu mu žestiku. Nije on pucu mu žestiku. Naravno, nije, naravno. Milanko. Milanko. Mimo. Znači, koja je žena tu i tamo, za kombinacije bolje od Kristijana. Čak bila, Bog da je bila, da. Znači, bila je, Bog da je dušo, prosti... O mrtvima sve najlepše. O mrtvima sve najlepše. Ja tebe pljuvo mnogo nisam.